Vidite taj prozor onako u polumraku. Od danas Ustavni sud je taj prozor koji će stati na put vašem kriminalu organizovanom Somborskog javnog tužilaštva, apelacionom Novosadskog i Vrhovnog republičkog. Izučio sam juče oko 3 sata do detalja kako se piše ustavna žalba. Jako je bitno rokovi da se poštuju. Oni su 30 dana na vaše neodgovaranje ili protivzakonite rešenja, dakle. I to će jako poštovati od danas. Već je juče napisana, a sutra će biti podneta, prva žalba Ustavnom sudu na kriminalno rešenje višeg tužioca Zorana Divjaka, koji je odobrio niz teških krivičnih dela prevashodno prema psima, rešenjem KTR 189 kroz 23, i on posle rokova Vrhovnog i apelacijonog javnog tužilaštva on je, bit će predat sutra Ustavnom sudu, dakle, to rešenje. Da dakle, kažem, tu su jako bitni rokovi, vrlo je prosto, dokazi, svi, arhiviranje ide javno, dakle. Vi mislite, meni treba advokat? Ne, ja sam završio matematiku, dakle, logika ubija, šah ubija, u smislu, igram ga od 5 godina, dakle, baze, sistemi, učio sam programiranje do detalja, igrice prave. Šta vi mislite, sam ja idiot? Najbali ste. Svako vaše neodgovaranje od danas, zakonskim rokom, ide se skroz do kraja, do Vrhovnog tužilaštva i do Visokog saveta tužilaštva. Čekaju se rokovi, ne odgovorite, idemo dalje. Sve stepen po stepen i zadnji je Ustavni sud. Dakle, sve će biti žalbe na svako neodgovaranje i protivzakonito vaše rješenje. Pazite, ja vam obećam, od danas je vaša prljava igra i kriminal su završeni, odgovarat ćete. A jedva čekam apelacioni odgovor na pokušaj ubistva od ovog monstruma. Tu vas dajem svugde, za svako rešenje ću vas davati. Ali tu ste tek svako će moći trajno zauvek da vidi u arhivi Ustavnog suda vaš organizovani kriminal. Zapamtite to.